Veliki pozdrav svima koji prate Triangle, evo upravo je završen FNC event u Šibeniku, sa mnom je pobednik main eventa, Francisco Barrio Croata. Prvo čestno na pobedi, došla je pobeda prekidom, možda ne kako si se očekivao, eto vas. Ja sam očekivao to. Prijatelj, ja sam spreman. Šteta, eto, ostali... Onaj ko nije spreman, to mu se dogodi. Ostali smo uskraćeni da vidimo možda eto i neku, neki dublji meč. Ugučio bi ga u drugoj rundi. Kako si zadovoljan prvo, eto, pripremama, mečom? Gle, FNC je, sam si vidio kako promocija. I sam si vidio kako su milijuvi čekali gore. Veliki pritisak bio. Ja nisam mogao to zgubiti. Veliki pritisak bio. Ja znam da vas zgubi meč i on s tim pritiskom... On tim pritiskom koji on ima, da je zgubi tu, on sutra će biti ko novo. Ja sam zgubio meč. Ja nemam tu glavu koju ima on. Ja kada sam zgubio meč bi bio jako tužan meč, bi bio jako. Ja znam da će se on vratiti, da će on sad par mjeseci se ponovo boriti. Eto, može prilike za revanš. Kakav revanš? Nema revanš. Nema revanš. Sve si jedan. Gotovo. Vaso je povredio nogu prilikom eto jednog kika, da li si video to? Da, vidio se. Jadan je, evo, materijal, tako povrat. Karma, on se smio u mojoj kolini. Karma. Karma. Je i meni žao što da povrijeo. Jer ja znam da on borac i da... Žao, ali karma. On se smio u mojoj kolini. Na kraju pobjeda gušenjem, je li tako? Da. Kako si zadovoljan generalno cjelokupnim procesom? Dakle, kad ti kažem, jako, ja mi da ovo meč, neće niko proći takav meč kako ovaj u regiji, takav pressing, prošli smo... Slažem se. Soldića, ove. Znači, ja sam skušao sada da sam mu uvijek s takvom pritiskom. On je moja kategorija, moja kategorija 66. Ja mi da u 66, možda imam 32 godine, već sam god, već sam star, ja mi da još mogu 5 godina i mogu daži do vrha. U KSV-u pa poznajem ako Bog da u UFC jednom danu. Šta možemo očekivati od tebe u najvednom periodu? Šta je sljedeći za tebe? Nadam se do kraja godine KSV, ja mi još dobro u KSV-u. I Savo isto, hoću Savo pojediti. To je bilo sljedeće pitanje, ti je Savo ste eto verbalno, a koliko znam i sa Forgačem dogovorili za neki navedni... Ja poštujem Savu. Ali ja mi ja sam drugi lever, kako sam rekao, sam drugi lever. Dobro, to je tvoje mišljenje i nadam se da ćemo vidjeti taj meč, da bi mogo da se napravi također dobar hype. I nema šta čestamo ti na pobedi. Da nas dobro plate i... I to je to. Hvala ti što si bio kod mene. Nemo na čemu, ja sam tu, eto, jako treniram sa vasom, ja sam tu da podržim sve. Što kažu, takav je sport, to je... Meni žao što on za šta. Eto, šta radim. Meni žao što nije duže trajala borba. A šta bi trajala? Toko sam je čekao, čekaš je toliko godina, ali eto, mislim... Nijem moj level. Na kraju, eto, pobedio si. Nadamo se, ja se iskreno nadam kao MMA fan da će biti revanš, jer stvarno hype je bio vrhunski, a revanš može da se napravi još bolje, ali eto, vidit ćemo, ko zna što će biti. Nemam misli da mi klinci šalju poruke da je vrijedio. Imao si dobru podršku stvarno svaka čast. Imao sam, Hrvatskoj sam, nadam ću imat dobru podršku. Pa žena mi je Hrvatica, kako neću imat podršku Hrvata, ja znam Hrvata. I eto, jedino malo... Kak bi on imao da smo se bojili u Megdanu u Novom Pasaru, on bi tam podršku imao najveću. Jedino su možda senku na meč bacili na kraju, eto, bilo je par... A doma, to su emocije, moji prijatelji iz Kvarta, to su emocije, znaš. Niko njega ne mrzim, niko nema ništa protiv njega, ni ja ga ne mrzim, ja ne mrzim ni Savu, ni niko, nik ne mrzim, ono. Ja protiv Srba nemam nikakav problem, nemam nikakav problem, Crnogorica nikakav problem. Nacionalnost mi nije bitna kako si dao čovjek. A gdje, gledaj, dečke emocije, znaš, svi su, znaš, svi smo dečki, moja familija, svi su bili emocionalni, pa eto. Idem sad sa ženom, mova se družit. Zaslužio si. Hvala. Čestim ti još jednom, vidimo se nekom narednom prilikom i... Ja bi za kuću Zagrebu. To je to, hoću, također. Hvala puno svima na pažnji, eto, nadam se da ste uživali uz FNC event, ovo je bio Francisco Barrio Croata, mi se vidimo za koji dan sa novim gostima. Spasi pozdrav.